Krenemo sa običnom harmonikom. Idemo malo električne gitare. Ajde. A za puniji zvuk, ipak harmonika je harmonika. Možemo i bas nje da ubacimo. Samo ti daj bas. Čujemo neki saksofon. Može sam da svira. Da, Sam sam. može da... Da sami radi. A evo sad vidimo da ubacimo neki bubanj. Može neki bubanj uz ovo sve. A idemo uz zvuk saksofona i harmoniku. Može. Kaže,